Vam pahuljice unicorn. Stop! Je li ovo istina? Suzy, gde si? Nadam se da me barem od crtanja ništa neće ometati. Što? Suzy, hitno! Vidi, našao sam još jedan eksperiment. Ovo je najlepše što sam video u životu. Izgleda da ti od mene trebaju boje. Dobro, šta sve nećeš uraditi u ime nauke? Pa, Alex, jesi spreman? Za početak treba da naspeš mleko u tanjir. Šta to radiš? Ne sme da se pije. Inače nećemo imati dovoljno mleka za eksperiment. Suzy, gotovo. Sad je tvoj red. Treba da kapnemo boju pravo u mleko. Ali bez mene sigurno nećeš uspeti. Te boje treba da bude otvorene jakom muškom rukom. Tako da ih daj meni i ja ću ti pomoći. Jao, sad su sve boje na meni. Pa, muškarčino, daj to bolje meni. Inače ćeš ti sve prosuti. A da bi eksperiment uspeo, također treba kap tečnog sapuna za sudove. Oho, ja nisam ni znao da u domaćim uslovima može da se uradi ovakva lepota. Genijalno. Suzy, joj, kuda sipaš? Ja bez vode mogu da porastem. Pogledaj, imam za tebe još jedan TikTok. Ovog puta sa cvetićem. Sjajno! Taman imam bele ruže kod sebe. Možemo sa njima probati da ostvarimo taj eksperiment. Oho, koliko imamo svežeg i slatkog voća. Pravo vreme da od njega napravimo sok. Najviše volim jagode. Neka i sok bude od jagoda. Neka sok bude od različitog voća. Gotovo. Suzy, ti možeš da izabereš tu boju koja ti se najviše sviđa. Birati je suviše teško. Probat ćemo sve boje. Pa, ostalo je samo da čekamo. Dok čekamo, možemo da se igramo. Wow, neverovatno. Gledaj, upalilo je. Zaista, iskreno rečeno, ja do zadnjeg trenutka nisam verovala da će to upaliti. Alex, izvini, ali svo ovo cveće ću uzeti sebi. Hej, Suzy, opet me zbog svojih slušalica ne čuje. Morat ću da privučem njenu pažnju nekim drugim putem. Ili prosto da je dodirnem za rame. Suzy, to sam ja. Pogledaj, ovog puta sam doneo pravi recept. Hajde da spremimo ovaj slatkiš. Zanimljivo. Dobro, Alex. Zbog tebe sam spremna čak i da isključim muziku. Idemo da spremamo. Skittles imam. Za početak treba da ga podelim po bojama. A tek onda mogu da se sipaju u flašicu. Nikada nisam imao posla sa kukuruznim sirupom. Miriše lepo. Da vidimo kako će se nositi sa svojim zadatkom u ovom izazovu. Naša bombona će biti spremna kad se ohladi u frižideru. Hajde, čekaj me. Joj, šta je postalo sa bombonama? Zašto su se sve pomešale? Čudno. Alex, evo ga naš slatkiš. Došlo je vreme da ga probamo. Ti ćeš biti prvi. Vrlo rado. Slatkiš od tako ukusnih sastojaka ne može da bude odvratan. Veoma ukusno. Dobro, ovo zaista nije loše. Hajde, Alex, ne ometaj me. Jel vidiš da sam zauzeta? Veruj mi, imam nešto mnogo bolje. Jesi znala da kući može da se pripremi ovakav improvizirani vulkan? Pa šta? Ja sam rekla da sam zauzeta. Oslobodit ću se kada bombone bude u čaši. Dobro, ubedio si me. Pravo vreme je da počnemo. Uradit ćemo to sa kokosovim uljem. Ono će biti u osnovi budućeg vulkana. Pogledajte kako glupo izgledam u ovoj čaši. Idemo dalje. Ulje treba da se pomeša sa vodom, ali to još nije kraj. Došlo je vreme za boje. One će pretvoriti vulkan u nešto sjajno i nezaboravno. Joj, Suzy, otvorila se vrata. Je li tamo duh? Ne baš, unutra je ono što nam je baš potrebno, a tačnije aspirin. Vulkan će biti gotov kad ja ubacim jednu tableticu u ovu čašu. Lepota, uspelo je. Interesantno, šta će da bude ako ubacim unutra prst. Kakva sam ja lepotica? Suzy, izvini što sam te uplašio. Doneo sam ti još jedan najlepši eksperiment. Predlažem da proverimo hoćemo li uspeti da napravimo okruglo dugo od bombona Skittles.
Ovog puta si me baš zainteresovao. Baš me zanima šta će ispasti od toga. Prvo ide Skittles. Ne treba nam mnogo. Poređat ćemo bombone u obliku prstena. Jedna može da se... Ne, Alex, to je za eksperiment. Mogla si lepo da mi kažeš to, sad me boli ruka. Ne sada, sa tom vodom ćemo da zalijemo bombone Skittles. Oho! Uspelo je. Kakva lepota. Napokon mogu da pojedem nešto. Dobro je što sam poneo slamku. Ovo je jako ukusno. Kad bi samo vidio svoje zube. Suzy, opet sam ovde. Opet s eksperimentom. Ne smetaj mi, jel vidiš da pokušavam da pogodim u centar? Ovo je važno. Pogledaj, molim te. Ni valjda da ne želiš da uradiš eksperiment sa balonom. To je tako interesantno. Da. Dobro, Alex, ti ćeš bilo koga ubediti. Hajde za mnom. Posude za ovaj eksperiment već imamo. Suzy, ovo je poklon za tebe. Izvoli. Jo, imam alergiju na to cveće. Predlažem da odmah pređemo ka eksperimentu. Za početak treba našu posudu da napunimo sirčetom. Njega imam puno. Gotovo. Juj, miris nije nešto. Ali to nije razlog da stajemo. Slažem se. Ostale potrebne stvari za eksperiment imamo. Ostalo je samo balon da nađemo. Njega može odmah da stavimo na kraj levka. A unutra treba da naspemo sode. Tako da će sva soda biti u našem balonu. Posle toga počinje najzanimljiviji deo. Balon treba da se stavi na vrh posude sa sirčetom. Posle toga svu sodu treba polako nasuti pravo u sirče. Nešto je počelo. Cool. Oho, ovo još nisam video. Treba hitno da idem kod Suzy. Mada, zašto da idem? Treba naučiti voziti skate. Inače ću slučajno ostati bez glave. Suzy, imam predlog za tebe. Slušaj me. Bolje pogledaj šta sam našao u TikToku. Mi možemo sami da dizajniramo skate. Zamisli. A je li imaš skateboard? Da, ali ga neću dati. On se meni ovakav sviđa. A ako ti ja dam kolač? Ne, ja se tako lako ne prodajem. Dobro, ako nećemo dizajnirati skateboard, što ne bih ukrasili ovaj dosadni sivi MacBook? To je odlična ideja. Suzy, hajde da krenemo. Joj, smrdi na farbu. Zato što treba bolje da se pripremaš, kao ja. Ja imam masku sa naočarima. Bojit ćemo lutku. Stani! Zelena boja treba meni za laptop. Ja još nisam završila. Wow! Alex, baš si na vreme. Meni baš potrebno malo šlaga. Sa njim ću nacrtati smile. A odozgo se treba zaliti crnom bojom. Pa, pravo vreme je da isperem višak. Alex, ostavi na miru cveće. Pitam se da li sam uspela? Oho! Pogledaj! Ovo je još niko od kog nisam videla. Ovakav MacBook sigurno nema niko. Kako zanimljivo! Joj! Jadni moji zubi! Eto, nema više kokica. Ostala su samo zrna. Pa šta? To znači da sami možemo da ih ispržimo. Kokice će biti još bolje nego što si jela. Idemo! Alex, za početak treba da skinem sa tebe taj tiganj. U njega moram da naspem sva zrna. Tako je. A ja odgovaram za bombone. Sa njima ću naše kokice postati lepše i slađe. Mislim da ćemo uspeti. Dali smo sve od sebe. Hajde da saznamo. Oho, stvarno smo uspeli. Vreme je da probamo. Kako ukusno! Najbolje kokice u mom životu.
Neverovatno koliko je to ukusno. Šta je, medvedi? Hoćete malo kole? Voljela bih da sve na svijetu ima ukus kole. Jel se slažeš, dragi? Što je? Gdje ćeš? O, Meda je zaboravio ovdje svoj med. Mislim da mu neće smetati ako proba malo. Da vidimo. Meda je krio od mene tako ukusan med. Ideja. A šta ako napravim med od kole? Dodat ću malo meda u flašu. Mislim da će ispasti super. Gotovo. Sklanjam sve suvišno. A sada zatvaram flašicu i tresem je. Shake, shake, shake. Opa, vidim frižider. Stavit ću to u hladnoću da se stvrne. Jao, kad će se već kola pretvoriti u med? Moram provjeriti. O, spremno je. Nadam se da je to ukusno. Emi će se sigurno svidjeti. Ema, probaj brže moje kulinarsko remek delo. Wow, kola! Hej, zašto se ne lije? Je li to prank? Really? A, treba pritisnuti. Neobično. Probat ću. Ovo kao da je med samo od kole. Britney, super je. Jao, vrti mi se u glavi. Sladoled će sve popraviti. Prelep je. Što? Nema više? Halo, gdje je sav sladoled? Sve lepo se uvek brzo završi. Ali imam ideju. Sad ću napraviti svoj sladoled. Treba će mi samo sprej za trenutno zamrzavanje. Evo ga. Jao, to je previše brzo. Taman. Mogu zalediti bilo koju površinu, a zatim napraviti sladoled na njoj. Moj sladoled će naravno biti od kole. Sipat ću malo mlijeka i slatke kole. Sada to sve treba brzo promešati. Sladoled od kole, pa ja sam genije. To je to, preostalo je samo iseći to na trake i smotati sve ovako. Biće ludo ukusno. Idem kod Eme. Polako, pazi! Uništila si mi kulu. Ma, pusti to. Probaj šta sam ti donela. Dobro. Super. Britney, to je ekstra. O da, žele bombone sa kolom su super. Šta? Nema više? Kako to? Šta? Da li to neko pravi žurku bez mene? Pozajmi ću ovo. Niko neće ni primetiti. Pala mi na pamet, super ideja. Napravila sam sama sladoled, tako da ću moći žele da napravim. Dodat ću sve potrebne sastojke i promešati sve. Sad treba pažljivo sipati to u kalupe. 1 mede, 2 mede, 3 mede. Op, gotovo. Provjerit ću. Super, može se vaditi. Medo, jesi li to ti? Uopšte se ne razlikuješ od kupovnih. O da, svaka mi čast. Idem da pokažem Emi. Hej, Britney, igrala sam. Šta je to? Mogu li probati? Sama sam to napravila. Jel ti se sviđa? Drago mi je. Šta imam ovdje? Kola, šećer, kakao, brašno i prazan kalup. O, ideja. Sad ću pomešati sve sastojke i neću zaboraviti na kolu. Da, kola je najvažniji sastojak. Ostalo je promešati. To će biti kolač od kole. O, diže se. Gotovo. Kako lepo miriše. Idem kod Eme. Ha, sad ću je uplašiti. Wow, šta to tako lepo miriše? Britney, jesi to ti spremila? Jedva čekam da probam. To je predobro, svaka čast, Britney. Profesionalni skateboarder ulazi u arenu.
Prevazilazi sve prepreke i... šta je to? Aparat za šećernu vunu je tu. Znači da je i vuna ovdje. O, da, ukusno. Šta da smislim? O, kola naravno. Dodat ću malo kole u taj aparat. Pokrećem ga. Oho, nešto se dešava. Sad ćemo da vidimo. Želim da vune bude baš mnogo. I još više. I još. Dakle, koga da napravimo tebe? Napravit ću uši. Onda malo ovako. Ovo ću da sklonim. Da, posljednji dodir. Gotovo. Mjau. Ema, imam iznenađenje za tebe. Jao, mamice, kakav je to zver? Skloni ga. Jao, pa to je maca. Probat ću je. Wow, baš je ukusna. Super. Osjećam da baka nešto kuva u kuhinji. Šta je to? O, palačinke. Očigledno im nedostaje malo kole. Mislim da baka neće biti protiv ako uzmem njen tiganj. O, počinje da vri. Dodat ću tajni sastojak. Gotovo. Palačinka od kole. To nisu bakine palačinke, ali ni to loše. Svaka mi čast. Idem da odnesem Emi. La, gotovo. Poslužite se igračkice. Joj, šta je to? Žele palačinka od kole? Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Uj, odvratno. Britney, ovaj put je ispalo ružno, izvini. Slatki kristali, izgledaju cool. O, vredi to pogledati bliže. Gdje je moj mikroskop? Sve je odlično s tobom. Joj, odakle je kola tu? Ali šta će mi? Jao, pa tačno. Mogu napraviti kristali od kole. Zašto se pre nisam sjetila toga? Sve je vrlo jednostavno. To je to, već je sve spremno. Uzimam ovo. Ostaje samo da sve to sipam u čašu. Uzeti štapić, šećer i, tačno, šnalu. Sad treba sačekati malo da kristal poraste. Wow, kristal već počinje da raste. Ovo bi trebalo da ispadne jako ukusno. To je to, sve je spremno. Može se probati. Hej, ćao svima, gledate videoblog Eme i Mede? Britney, šta radiš ovdje? Dobro, probat ću to. Wow, prelepo. To je tetica. Popiti flašu kola nije problem za mene. Ili malo više od jedne flaše. Imam ideju. Treba mi gumene rukavice. Stavit ću sve flaše u jednu gomilu i zalepiti ih trakom. Ispašće nešto fantastično, vidjet ćete. Sad treba pričvrstiti ovdje i ovdje. Stavit ću malo lepka i zalepiti mekan pamuk. Jeste li već shvatili šta pravimo od tih flaša? Tako je, hoće da napravim lepu i mekanu vreću za sedenje. Emi će se sigurno dopasti takav poklon. Vreme je za pedikir. Joj, ne mogu da dohvatim. Wow, Britney, je li to za mene? Stižeš kao uvek baš na vreme. Super! Na ovome je zgodno raditi domaći, a i Mede sad ima svoje mesto ekstra.